Ovog jutra ćemo vam predstaviti knjigu Jelene Jevremović-Nedeljković pod nazivom 11 dana. Jelena je naša gošća, dobro jutro ti želim i dobro nam došla. Evo, za mnogo je iznenađenje. Znamo te kao neko ko ima divan glas, ko je mnoge pesme pevao i zajedno sa ocem i samostalno. A evo, po prvi put si izdala roman 11 dana i to je jedna lična priča koja ima veze i sa tvojim nekim unutrašnjim stanjem. Uglavnom, kad vidimo ljude na televiziji deluju kao da nemaju ni jedan problem na svetu, a ti baš razotkrivaš i onu drugu stranu i posla kojim si se bavila i onim sve kroz što si prolazila. Tako je. Zapravo, ta priča je ukradena, tih 11 dana je zapravo iščupano iz mog života i pisano je za neki skriveni folder mog računara. Zato ja sam toliko verodostojna i zato ja sam toliko ogolila dušu, jer prvobitno nije uopšte bio plan da objavim to. To je trebalo da bude podsjetnik na tu neku ljubav koja je začeta 2005. godine. Ali tu je kumovala moja draga prijateljica Jelena Bačić-Alimpić. Sreli smo se prošle godine na sajmu knjiga i pričala smo, kažem, napisala sam to nešto, od uvek mi je književnost, ta moja, da kažem, primarna ljubav, ali u zapećku zbog muzike ostala. I ona meni kaže, pa ti to moraš da objaviš, to ne sme da ostane tako. I ja kažem, pa kako, ja 10 godina mene, ja sam deca, kuća, mesim, pite, pravim ručkove, nemam kontakte. Ona kaže, ja sam ti kontakt. I tako mi obezbedi sastanak kod gospodina Dejana Papića u Laguni i posle 6 dana me pozovu i eto, pozovu me praktično, upute mi poziv da se priključim njihovoj porodici. Tako da mi izdavačka kuća Laguna objavila roman, eto, pre 5-6 dana možda. A šta je tebe navelo da počneš da pišeš ovaj roman? Je li to u trenutku kad si dobila decu, kad si se malo odaljila od javnosti? To je bio jedan trenutak nedostatka kreativnosti na ostalim poljima životnim. Kada sam sedela na nelepoj terasi u Malagi i posmatrala u daljini pučinu, otvorila sam sa suprugom vrhunsko špansko vino. I pošto sam pročitala sve knjige koje sam ponela za sobom, produžili smo letovanje, ako pa ajde, uzet ću da pišem. I zapravo sa prvih 80 strana je nastalo u telefonu u Malagi. Čekaj, ti si pisala to u telefonu? U telefonu sam pisala, došla mi ga zavrljačim u vodu 300 puta. Čekaj, pa to je jedinstveno knjiga napisana u telefonu. Knjiga napisana u telefonu, da, 2/3 knjige je nastalo u telefonu. Ostatak kasnije kad sam se vratila u Beograd, mislim, uhvate tebe Beograd u celu onu svoju kolotečinu, onaj haos, pa mi je onda trebalo malo više vremena da se skoncentrišem, da završim. Ali zapravo, kao i sve u životu, to je bilo sasvim spontano. Jer je to priča o ljubavi, o čoveku i ženi, odnosno o momku i devojci, Jeleni i Peđi, i potpuno su autentične. To je potpuno autobiografsko. Potpuno, od prve do poslednje reči. Nisi ni imena menjala, ni likove? Imena ja sam menjala ovih sporednih likova. A vaša ste? Naša, da, i tata se tu spominje, majka, brat moj. Mislim, to je ovako splet privatnog života, odnosno odlazak, zapravo, o čemu se tu radi? Koji je to 11 dana tvojeg života? Šta se dešavao? 11 dana života koje je navelo jednu potpuno blesavu, ludu, neokrotivu devojku da poželim... To nisi valjda to ti. Naravno da sam ja, ko bi drugi bio. Pazite, strašno sam samokritična bila. Uopšte nisam tu Jelenu opisala u lepom svetu. Kakva je ta Jelena iz knjiga? Pa Jelena je divlja, Jelena je autodestruktivna, Jelena nema odgovore na mnoga pitanja. Šta si ti... Pravila sam strašne gluposti. Da čujemo. Pa, sad, pa znate kako, u suštini sam živjela na ivici noža, na ivici žileta, cijelo svoje detinjstvo. Pa evo, ti si šokirala sve kad se slikala gola u Playboyu. Tako je. Čekaj, si smatrala da je to uspeh? To je mi tata aminovao. Čekaj, tata Miki Jevremović, slavni... Pa šta će bolje da odobri nego da brani, bit će još gore. On je rekao, pogledajte... Srbi, kako ima lepu čerku. I ti se potpuno gola skrikala. Nisam gola. A, pa nemojte, gospodine Mariću, pazite. Bila sam pokrivena i to su bile samo ovako... Pokrivena? Obrisi. Da, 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 da. Tata je rekao meni, tada sećam se, ja sam rekla, Bože, dragi, zvali su me za slikom za Playboy. Šta ti misliš o tome, s obzirom da se šetam u tanga, kupaćem po... Mislim, ja sam tad bila devojka od 20 godina, po plaži i eto, tako krasila sam te naslovnice. U meni kaže, pa znaš što, dok si još tako lepa i zgodna, bolje i pogledaš i pokaš, kakva sam zgodna mačka bila i tako to. Ajde sad malo da se našalimo na tu temu, ali realno što se same knjige tiče, zapravo... Ima u knjizi iskrikanje za Playboy? Nisam to spominjala. Nije mi bilo zanimljivo da bi se našla neko od tih strana. A čekaj, ali to je tih 11 dana kada upoznaš supruga, kada treba živo da promeniš iz korena? Tih 11 dana, da.
Tih 11 dana zapravo je priča o tome kako bez bilo kakve reči upoznaješ u moru ljudi jednu osobu čije postojanje te navede da se zapitaš da li bi trebalo i šta bi trebalo da promeniš. Gde zapravo počneš život da posmatraš na drugi način. Gde jednostavno shvatiš da si udaljena. Šta si ti promenila? Sve. Prestala sam da pušim, a pušila sam 3 kutije cigare dnevno. Prestala sam da psujem, do duše tu i tamo mi izleti ponekad. Ne, možeš ovdje, mislim, dozvoljeno. Ovdje psuju i poslanici, ministrici, mogu i pevačice, i književnici. Ako mi izleti ovaj, neka psovke ne zamerite. Da se uvijedeš za jezik. Ne, dozvoli Marić, mene Marić je odgovornost. Ma da, može. Naravno, gospodin Marić je dozvolio, tako da. Hoću da kažem da ovaj... Pazite, na kraju te knjige trebalo bi kamen da se rasplače, jer tu je završeno jedno poglavlje života koje nije ni malo lepo. Da krenem od kraja. Ja sam često tako čitala knjige. Čekaj da vidim kraj. Da vidim ovo kad kamen treba da se rasplače. Daj tu scenu. Taj kraj, po noći ljudi kupite knjigu ako budemo pročitali poslednji. Da, ne smemo da otkrivemo. To je najbolje. Pa tu sam zatvorena u sopstvenoj samici sa spuštenim roletinama i otprilike spremna da se pozdravim sa životom. Eto, to je, tako sam se osjećala tada. Ali pitanje je da li je na kraju tačka ili 3 tačke. Tako da to je ono što zapravo sledi. Ali malo pre sam htjela kažem, upoznala sam nekog i mnoge, prvenstveno žene, a i muškarci, sanjaju o tom nekom kojim će im promijeniti život. Niko nama ne može da promijeni život dok mi sami se s ovom izrazgovaramo se, otvorimo karte i budemo iskreni prvenstveno prema sebi. Ne može čovek, ali može njegov uticaj, možda pristup, možda dovoljan samo jedan gest. Možda čak i to što je dovoljno da je ćutao tamo gdje su svi ostali pričali i pokušali nešto da promene, pa ti nećeš iz inata kao dupli ovan, a vrlo često sam bila dupla ovca. Ali hoću reći da eto, on je našao taj neki kod. I meni je jako drago, zato što to je moja lična misija i drago mi je što sam obelodanila to, što sam potpuno ogolila svoju dušu. Neki će reći da sam luda, neki da sam smela. I za kraj šta kaže suprug, pretpostavljam da je kritičar i on. Suprug još nije ni pročitao, verovali ili ne. On nije pročitao ni jednu reč dok sam pisala. Ja sam njemu rekla ti si lud čovjek, imaš preterano poverenje u mene. Zapravo šta mi šta. Ja sam tebi u knjizi obrukao cijela Srbija. Znate šta je poenta, gospodine Mariću? Što sam ja sebe zapravo tu predstavila kao tu jednu devojku. On je bolje prošao. On je prošao, on je tu šmeker. On je popularan momak, vole devojke. Pa ne mora ni da čita, on veruje. Ne, ova knjiga će mu biti najbolje reklama. Tako je. Dakle, Pariska priča o strasti, strepnji i odlukama srca. 11 dana, Jelena Jevremović Nedeljković. Mogu samo da kažem da potpisujem knjigu sad u toku ove regionalne manifestacije Noć knjige 15. decembra. Dobila sam dobar termin, to je 21.30 u Delfi knjižari u SKC-u. A promociju pravim jedno veliko iznenađenje. Neću onako, što bi se reklo, po politici Laguna imati promociju u SKC-u, nego spremam u KPGT-u u ponedeljak 18. decembra. Prebacujem, to je spajam Francusku i Srbiju, Pariz i Beograd, priču i pesmu. I pevaš na promociju. Biće i pevanje, i bend, imaću i ceo, skoro simfonijski orkestar, profesore sa akademije iz muzičkih škola. Dobre govornike, velike iznenađenja. Praktično napravit ćemo jedan mali kabaretski program. Biće doza erotike, gospodine Mariću. Volila bih da se vas dvoje, ako budete slobodni pojaviti. Evo, recimo, Kižena, Levi... A čekaj, nešto si rekla da doza erotike, gospodine Mariću? Znam da gospodin, pazite, gospodin Marić sigurno privući ću ga i možda ga naterati da se pojavi, da budemo i stresni, da budete oboj. Ako bude to književno veče kao u Playboyu, dolazim. Pa pazite, dočekat će vas devojke obučene kao kabaretske igračice sa podvezicama, sa muštiklama i perijem i tako pušećete dugačke cigarete, jer ja prenosim jednu scenu iz knjige zapravo u tu noć. One će vam pokazati gdje je vaše mjesto i gdje možete se smestiti u život u programu. Ne, znači te devojke poluobučene ili neobučene izvešće svakog posjetioca na pravi put. E, bravo! Kakva najava za promociju. Da, dalje ništa ne moramo da kažemo, ali nastavljamo dalje naš jutarnji program i u narednim minutima ćemo pričati o književnosti.